Ako slika govori 1000 reči, onda ovaj video govori milion. Kombinacija dimljene butkice u kajmaku, zemljanog sača i Smederevca znači samo jedno. Miris i ukus tradicije. Ovaj recept se bukvalno ne propušta. Čim dođu malo hladniji dani, butkica u kajmaku je obavezan nedeljni ručak. Rame uz rame sa sarmom kao jelo koje nikad ne može da dosadi. Pogotovo kad se sprema na starinski način u zemljanim posudama braće Šunjevarić. Za početak butkice kuvamo u začinjenoj vodi oko sat i po vremena da toplota lepo prodre u meso. Za to vreme pripremam sač i seckam povrće. Planira se to kasnije sve zajedno ukrčka. Što se tiče povrća, krompir je najvažniji, ali naravno tu je uvek i trio, crni luk, šargarepa i beli luk. Malo začina po želji i to je to. Taman za toliko, butkica je spremna za svečani prelazak iz šerpe u sač. Sve lepo zalijemo vodom koju se kuvala, poklapamo i pravac u šporet na još sat i po do 2, da se bukvalno raspada. Ako ipak pečeš na struju, bez brige. Zemljane posude koje ja koristim i preporučujem mogu na sva ložišta bez pucanja. Pred kraj još malo zapečem bez poklopca, pa onda šlag na vrhu. Zreli kajmak koji će da da poseban ukus. Na kraju to izgleda ovako. Koske same spadaju, a meso mekano i sočno. Piši u komentaru kako ti se čini i šta bi ti dodao ili oduzeo. Detaljan recept kao po običaju čeka u opisu videa. Ćao!